Ja sam uvijek bila taka plašljiva i ne znam. Taka sam. U čošak. Dobro ili pozitivno i možemo da počnemo sa time što... Čekaj, da li je to dobro ili pozitivno? Znam i ne znam, kod Kineza da sam pokrala ne znam neke... Znam i ne znam. Uveren sam, braćo moja, da ste i vi sami čak u... Čekaj, možda džuvala. Ja moram Baš pa je s telefon. Dobrodošli na naš YouTube kanal Hrišćanski puta KLK. Ja sam Kristina. Ja Lidija. A ja Ksenija. Dobrodošli! Dobro, danas malo drugačije. Htjeli bi da krenemo sa stihom koji je napisan Rimljanima 15:14, a to je: Uveren sam, braćo moja, da ste i vi sami puni dobrote, ispunjeni svakim znanjem i sposobni da jedan drugog urazumljujete. Današnja tema bi bila baš o tome kako društvo može da utiče na nas. Da li je to uticaj dobrog ili lošeg društva? Tako da možemo da počnemo. Kristina? Ja ću pričati o tome kada sam bila u osnovnoj školi. Ja sam uvijek bila plačljiva i nisam baš imala puno prijatelja s kojima sam se družila. I bila je jedna devojka s kojom sam uvijek išla u školu i mi smo družili smo se i sve to, ali nije ta devojka imala dobar utjecaj na mene i ja sam dopustila da ona utiče tako loše na mene i da, ne znam, isto, ne kažem ja da je to sve njena krivica bila, sam i ja tako je dopustila sve to i, na primjer, sjećam se da smo išli zajedno, ne znam, u prodavnici i da, ne znam, pitali smo čašu vode i onda bi, na početku bi to bile sličice da smo ukrali i nešto, ali poslije su to bile i čokolade i sve i svašta. Znam i da sam, na primjer, kod Kineza pokrala neke ovako za nokte i sjajeve za usta i šta već, ali bukvalno meni to nije trebalo pošto je bilo drugi, treći razred osnovne i tako punih džepova sam se došla i dala njoj, toj drugarici, kao evo, ne znam šta da radim s tim, drži. I mislim, bilo je to poslije i ozbiljnije, ne znam, jednom uzela sam i od roditelja pare i tako sam izgubila i, ne znam, nekako povjerenje od njih u tom periodu. Ali nije to bilo i ne znam da je ona rekla kao ti moraš to da radiš, nego kao hajde idemo, kao što da ne, bla bla bla. Ili ne znam, nekako uvek kad sam imala para kao da me je više voljela, ne znam, i kao uvek sam ja i njoj, ne znam, kupila, ne znam, čokoladicu i zajedno smo podelili, ali to je bilo jako, mislim, taj loši uticaj. I prosto to nije prestalo sve dok nisam prekinula to drugarstvo i prosto videla sam da ta osoba na mene nema dobar utjecaj i ne mogu ja tako samo da se ponašam. I pošto ja sam tad znala za Boga, ali mislim nisam još bila obraćena, tako da isto nekako imala sam tu grižu savjesti i znala sam da je to loše i da to mora da se okonča. Tako da znam da i ti utjecaj i društva mogu da počnu i u ranom detinjstvu, ne mora to da bude kasnije, ali mislim treba toga da se pazimo i da biramo svoje prijatelje jako oprezno. Ja sam također imala slučaj lošeg društva. Ja sam krenula u srednju školu, to je bio početak, naravno novo društvo, sve otprilike novo. U stvari bilo nas je par ljudi iz osnovne, par đaka ili osoba, da, iz osnovne, ali ja sam sad počela da se družim sa društvom iz drugih škola. Iz drugih škola koji su došli u moj smer. I ja sam pokušala da im se svidim, da budem kao oni, a to je podrazumevalo da izlazimo subotom uveče. I tako sam ja bila u neku ruku i licemer jer sam posle omladinskog sastanka, jer imamo subotom, otišla na te žurke koje su bile i tako sam izlazila. Zato što sam htjela da im se svidim i da budem prihvaćena od strane njih svih. I čak sam počela i da pijem. Nikad se nisam baš napila toliko da nisam znala o
o tome ko sam i šta pričam i šta radim, nego sam jednostavno osjećala da mi se vrti u glavi, da to baš i nije neko prijatno stanje pod tim alkoholom. I tako sam, u meni se budilo neke loše, kako se to može? Želje. Neke loše želje i prema momcima. I kasnije sam počela i da slikam na tim punoletstvima. To je bilo čak već kad su počeli smo punoletstvo da slavimo i to je bilo znači 4. razred srednje. Imala sam tamo period kada sam se vratila ka Bogu, ali opet sam se vratila i u ovo društvo sve dok jednom nisam okončala, ili Bog u stvari, ja mislim da Bog nije učinio da to drugarstvo prestane, jer u tom trenutku kada je to drugarstvo prestalo, da sam prestala i da izlazim, bukvalno mi se zgadilo mi se i ti izlasci i to sve. Nisam u sebi ni znala koliko je to u meni onako usađeno da ja želim da izlazim i da to koliko to loše utiče u stvari na mene, dok nisam prestala sa tim. I čim sam prestala, osjetila sam onako, kao da sam prestala da budem rob takvih izlazaka i toga svega. I radila sam to jer, kao što kaže Biblija, telo žudi protiv duha, a duh protiv tela, to dvoje jedno drugom se protive, pa ne činite ono što biste hteli, kao u Galaćanima je napisano ovo 5. glava i u 17. stihu. Tako da sam radila ono što nisam htjela. Svesno sam nekada izlazila, a znala sam da ne treba da izađem. Tako da sam bila, opet ne ponovim, licemer i hvala Bogu što me izvadio iz toga. Tom prilikom bih htjela da ohrabrim sve da ne pokušavaju da se svide nekom samo zato što nemaju prijatelje i zato što žele da budu voljeni od nekog ko nije hrišćanin. Jer to može da vas povuče sa uskog puta na širok put koji vodi ka paklu. Tako da budemo oprezni sa kim se družimo i koliko vremena provodimo sa hrišćanima, koliko sa nehrišćanima. Da. Dobro, ja nisam imala baš tako neke situacije gdje se baš primetilo da sam otišla od Boga. Mislim, imala sam neke situacije kad sam bila mala i dok nisam još predala svoj život Bogu, da sam radila neke gluposti, pa da eto, ne znam sad. Mislim, bila sam ja sa Kristinom u društvu, ali nisam baš radila takve stvari kao što je ona. Ali mislim da je bilo tako nekih možda 2-3 puta da sam kući uzela novac ili tako nešto, nije to bilo sad puno nešto, tipa 50 dinara, ali ipak bilo je to neki mali uticaj, ali bio je. Međutim, mislim da mi je Bog dao, možda nazovimo to vrlinu, da mogu da možda lakše se oduprem tim nekim stvarima koje ne želim da radim, tako da i u osnovnoj i u srednjoj nije toliko baš društvo imalo neki uticaj na mene, zato što znala sam šta neću da radim i nisam jednostavno to radila. Imala sam možda jednu drugaricu, ali meni je to bilo dovoljno. Imala sam ostale drugare koji su bili hrišćani sa omladinskih sastanaka koje sam poznavala ili sa kampova koje sam upoznala kasnije. Ali jednostavno nisam imala tu težnju da budem prihvaćena. I još da vas ohrabrim da stvarno tražite drugare i među hrišćanima i ne znam, u crkvi i na omladinskim sastancima, na kampovima i da su ta drugarstva stvarno jako cenjena i jako bitna, pošto jedni drugih možete da ohrabrite, možete ako neko skrene sa puta da ga usmerite na pravi put, da mu pomognete i da isto možete jedni za druge da se molite, to je jako bitno i da prosto imate i zajedničke teme, zajedničke probleme i razumete jedan drugog kroz šta prolazite i kako u svetu imat ćete uvek i taj utjecaj nekih možda ljudi, kako đavo uvek vreba i možete jedni drugi da onako potkrepite. Pa uvek je lakše da dvoje idu putem zajedno, jer kad neko padne može taj drugi da ga podigne.
zato je bitno i drugarstvo. Meni se jako sviđa što mi smo na omladinskim sastancima društvo koje smo se tamo sastajali već par godina, sastajamo se u stvari još uvek par godina, što smo, ne samo što smo samo na omladinskim sastancima društvo, ili kako da kažem, Da samo tamo se družimo i to je to, ali nego imamo i neke aktivnosti, na primjer odemo i u vikendice, tako kad je leto, ili Ne znam, vozimo se biciklom ili idemo na picu ili šta već. Uglavnom radimo to drugarstvo ne samo na tim omladinskim sastancima, nego i van toga. Jako nas je zbližilo to zajedništvo sa Bogom. Da. Tako da to. I još bih za kraj htjela da pročitam jedan stih iz poslanice Jakova, da podčinite se dakle Bogu, a oduprite se đavolu pa će pobeći od vas. U svakoj situaciji kada dođete u moment da vas rekla pozove neko, da izađete ili da se bližite, naravno, treba se zbližavati sa nehrišćanima, ali u cilju da polako uđete, ne da uđete u njihov život, nego da možete polako da ih upoznate i ne da ih bombardujete sa evanđeljem, nego onako praktično i kroz vaš život i priče i upućenost u njihov sam život pomognete im da dođu ka Bogu. Tako da u tom smislu treba da se družimo sa nehrišćanima, ali da ne dozvolimo da oni utiču na nas, već da Božje svetlo utiče sa naše strane na njih. Od Boga, kroz nas do njih. U tom smislu i oduprite se đavolu kad god bude on vas, kad god bi on pokušavao da pozove vas ka sebi. Mislim da u tom smislu da vas odvuče od Boga. Možda ako niste toliko jaki da uvek se oduprete tome lošem društvu, možete za to i da molite da vam Bog pomogne da kad dođe takva neka situacija da jednostavno kažete ne i da uradite tako da ne odete tamo ili da ne dozvolite da to društvo loše utiče na vas, nego možete moliti za to što je sad Ksenija pričala, da vi utičete na to loše društvo tim dobrim, pozitivnim stvarima, time što ćete pričati i njima o Bogu, da toliko koliko oni mogu da prihvate, mislim, u toj situaciji, da ne bude sad, zato što znamo da neki ljudi, ako baš sve im odjednom kažeš, mogu da se skroz bune ili mogu... Kontraefekat. Da, kontraefekat da se stvori. I naravno, ako imate neke molitvene potrebe koje želite da podelite, možete da napišete na Instagram, u DMs, mislim ako nećete ovdje u komentarima na YouTube-u, ali više ovako privatnije, mi ćemo vam odgovoriti, ili ako nemate neko društvo u vašoj okolini koje je hrišćansko, naravno javite nam se, možemo i ovako da se dopisujemo i družimo. Ako imate možda neka pitanja ili bilo šta, slobodno. Jesmo. Da. Odgovaramo. To je bilo od nas za vas sve za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!